Nebitno je, bitno je da si dala za povod sada da komentariš u ljudi. I da ja opet ustajem i da me pitaju matora kako ovo, matora, Kija rekla ovo. Verovatno da Kija nije rekla drve, to možda se ne bi ni saznao i ne bi se ni komentarisalo. A pošto je, jel te, gospođica jedva čekala da kaže tajnu, evo izvoli, produžila si sebi boravak ovde, sad nek se priča ovo, lepo to je. Evo, nek se priča da je Sanja, sada nema aferu s matorom, nego da ima aferu sa Kijom. Evo, nek se priča. Kako je matora debil, kako matora voli Sanju, a kako je Sanja samo iskoristi sa matorom, kako ona ide ljubi se sa Kijom, kako, kako si Sanja smela to da dozvoliš. Evo, ja da trpim više poniženja, da ustajem, da me pitaju novinari, da me pitaju sve, a da kažem ja verujem Sanji, ja želim 6 mjeseci, molim te drvo, šta god treba učini mi da njena mama, da pokne mamu, da vidi ričmo, da, da ovo, da ono, pati lela kome. Koga ja to radim? Osobi koja me ne poštuje? Ajde, ona ne seri, molim. Seri bre ti, sram da te bude. Sram da te ne bude. Znaš, ne mogu sramati. Sram da te bude. Što si dozvolila uopšte na bilo koji način da kompromituješ mene i sebe. E? Da. A ja da sam uradila... Nije mi ovdje šta rekao što sam bila pijana, bre. Znaš da sam mislila? Ja znaš? Šta si je? Koliko ste kongove bili u Pinkovim zvezdama? U jednom. U jednom. Ti i ja. Jedan ili dva. Mislim da smo zajedno, svakog posta, što mene kao vratili kao produkcija iza promjena. Kao bre? I ovdje te vraći. I tamo, mogu da sam devet. Oh my god. Da. Učeo sam ja Ljubljani, gdje smo mi tamo gostovali. Tri nedelje, dvije nedelje. Ali veliku Milu, kako nije problem, pošto mi je sad ovo novi trog. Šta ću, oće me ovaj trojke u životu. Ti baš voliš troglove. Ili oni mene, tako da nešto se dešava to, to mi je sudbina.